I sada kada se recimo, sad je u pitanju Aleksandar Vučić, on kada se nađe u ovom metežu demokratije, on zna šta hoće, ali no stav, nema toga ko će da sprovede tu ideju. I sve ove muke koje mi imamo, koje u stvari ima on muke, kako će da funkcioniše ovo, ovako, na ovaj način, sa 100 ministara, sa... Mislite da mu to sve smeta, da je to onako više? To se sad priča o to, pa naravno, svi njegovi saradnici su bitangi. I on zna da su bitangi. U stvari, te bitangi, njegovi saradnici, oni misle da on ne zna to. On zna više od njih kolike su one bitangi. Ali mora da sarađuje sa njim. Mora, prinuđen je, nužno.